Iz štampe je izašao dvobroj časopisa Komedija, koji se bavi komedijom kao žanrom i pozorišnim zbivanjima u srpskim pozorištima vezanim za komediju. Glavna tema dvobroja je pozorište u doba korone. Časopis je pokrenut u martu 2019. godine u Jagodini i namenjen je pozorišnim stvaraocima, rediteljima, glumcima i publici. Za Infosat je govorila urednica časopisa Zorica Stojinović. Mi imamo žanrovski čist festival, jedini žanrovski čist festival u Srbiji, to je festival komedije, onda je bilo logično da kao prateći element pokrenemo jedan ovakav časopis koji će biti takođe podeljen, posvećen isključivo komediji i takođe jedinstven u Srbiji među svim pozorišnim časopisima koji postoje. Časopis nije namenjen samo ljudima koji prate aktualne zbivanja. Naime, ideja je bila da jedan deo časopisa bude posvećen teorijskim osnovama komedije, tako da imamo zaista ozbiljne, vrlo ozbiljne studiozne naučne tekstove o komediji koji će, moja je zamisao i nada, da će jednog trenutka biti osnova za nekoga ko se bude naučno bavio komedijom. Kuriozitet ovog poslednjeg časopisa, ovog dvobroja, je taj što ste vi poslednji novinar koji je uradio intervju sa nedavno preminulim glumcem Vlastom Velisavljevićem. Činjenica da se on 2-3 dana posle toga razboleo i nažalost napustio nas je. Jeste. Kakav je vaš osjećaj bio dok ste radili sa njim intervju i posle toga kad ste saznali da Vlaste nema? Vlastu jako volim. Vlast je dobio nagradu za životno delo kod nas na danima, Zlatnog ćurana za životno delo kod nas na danima komedije. Ja sam bila zadužena za njega tog dana i radila sam taj profil. Divan čovek, zaista, prosto kod da vam ode član porodice. Šta da vam kažem, to je baš teško i onako. On je toliko vitalan da vi ni u jednom trenutku nemate predstavu o tome koliko on zaista godina ima. Tako da je to bila jedna priča o Vlasti. Mala ispravka, ja sam zamolila koleginicu iz Večernjih novosti, Vukicu Strugar, da ona uradi razgovor sa Vlastom Velisavljevićem i 2-3 dana posle toga on je otišao u bolnicu iz koje, nažalost, nije izašao. U ovom poslednjem časopisu primetila sam da je i Vida Ognjenović dala svoj Jeste, Vida je, po mom mišljenju i po mišljenju, mislim, skoro svako ko se ozbiljno bavi pozorištem, Vida je stub nosilac na neki način srpskog pozorišta i bilo je logično da se ona nađe u ovom časopisu. Ona je u ovom broju govorila o tome koliko pozorište trpi za vreme korone, koliko inače trpi kad se za kulturu izdvaja tako malo novca, i koliko je pozorište nešto što je potpuno neuništivo. Tako da taj kraj našeg razgovora jeste jedna divna poruka Vidina, šta će biti sa pozorištem posle korone, gde ona kaže da će razvući ćemo zavese i stresti prašinu, ožaliti one koje više nisu sa nama i ponovo upaliti svetla i krenuti dalje. Jedno pitanje za kraj. Kako je vaše viđenje pozorišta nakon korone? Mi imamo pozorišni festival Dani komedije koji je trpeo. 50. festival je trebalo da bude jubilarni ove godine, nažalost, odložen je prošle, znači pitanje je i ove godine kada će biti održan, ali ja sam nekako sklona da verujem u ovo što je gospođa Vida Ognjenović rekla, zaista, ožalit ćemo one koji više nisu sa nama i eto prosto provetrit ćemo sve to i krenut ćemo, mislim da možda neće biti pozorište baš potpuno isto kao što je bilo ranije, da će neke nove forme da dođu, da bude kombinacija nekih formi, ali zaista verujem da je pozorište neuništivo. Autori tekstova su dramski pisci, reditelji, kostimografi, scenografi, teoretičari, pozorišni kritičari. Glavna tema ovog poslednjeg časopisa jesu zbivanja u oblasti komedije za vreme epidemije, a sadrži tekstove naših istaknutih pozorišnih stvaralaca Radomira Putnika, Svetislava Jovanova, Vide Ognjenović, Igora Perišića, Željka Hubača, Ane Tasić i drugih.
Na kraju ovog, kao i prethodnih brojeva, nalazi se u celosti objavljen komediografski tekst Vampirizam i renesansa mladog autora Aleksandra Teokarevića, tekst koji do sada nije izvođen. Časopis će u narednom periodu biti promovisan u Muzeju pozorišne umetnosti u Beogradu, kao i u gradovima u kojima se održavaju veliki pozorišni festivali i na Stereinom pozorištu.